mislim da se meni više ne igra. Te ostavljam ovdje sa Janjušem, idem da se skinem i na spavanje. Meni. A sad kreću ovo test. Dobra, ajde još dve. Otprilike mogu da očekujem da ćeš da prestaneš da patiš. Šta da? Da ćeš da prestaneš da patiš za tim bivšim koji je jako, rekla sam jako skoro vas. Kad i ti prestaneš da patiš? Ja ne patim. Ćuti ti. Lažeš, Janoš. Pa ja ne patim. Reci ti sve samo... lažeš. Ti sve da, što ti zineš lažeš. Sanja, je li ono bilo korektno s njene strane što sam ti rekao malo prije? Jeste. Ali tako bi bilo? Jeste. Šta kažeš njene to? Čilir desice. Tako je Majo, ti će Majo Marijana tako rade svi. Pa dobro, to je normalno. I onda ti treba kažeš, ali bre Majdune, ajde od mrške i sve to, dođi vamo i da budemo u vezi, onda sam nismije. Da, i šta je tu, je li tu nešto strašno? Je li tu strašno nešto da ti to kažeš? Alo, konju, hoću da budem sa tobom, samo da me ne interesuju drugi kraj. To strašno nešto reći. Ja kažem, hoćeš da budeš? Ok, ne zanima me više ni jedna. Pa ti odluči, evo imaš sat vremena da vidiš šta ćeš i kada. Popričam se stanje. Ljudi, a ti sad odmijem kažem. Nemoj da onda se ljutiš za nešto što ja niti sam u vezi, niti imam djevojku ovdje, šalim se. Rekao si da nećeš da budeš u vezi ovdje, šta ti je sad? Što je popalo? A jedino u vezi sa kim bi bio, ti znaš da bi to bila ti. Janjuša, budeš li povredio Marijanu? Tamo negde pred kraj ove zadruge sahranit ćemo te. Maja, Marijana i ja. Aj popričaj sa njom i vidi šta hoće. Aj popričaj sa njom odok ja tamo da popričam sa mojim gajima. Ti razumeš što sam ja rekla? Rekao, čuo sam, ali ti popričaj sa njom i ja ću doći za tebe. Ti si skroz zabrljavio, ali katastrofa. Ne, nisam ja zabrljavio. Aj molim te, to ja nisam zabrljavio, drugi su brljavi. Aj molim te popričaj da vidim šta ćemo radimo za 15 minuta. A ja neću da priđem ni jednoj djevojci. Nemoj da uslovljavaš. Ne uslovljavam, nego kažem, neću prilaziti nikome, idem da gledam ovaj rulet, kako igraju ono, a ti vidiš šta i kako ćeš. Da li ćeš da se uozbiljiš i da se ja uozbiljim i onda bude normalno, da nema tenzije. Eto ti vidi. Ja sam slobodan, mogu da se... Ali mi nismo u vezi, ona ne zna šta će, druže. Pet puta me odbila, htio se da je poljubim. Pet, druže, i onda kao, što nije, kao, ljušio si se. Nije imala žvaki, ne da... A nemoj da me z***avaš, jebate. On se ja budala. Alo! Marijane, što smo radili? Čudova, Janjuše! Što?